ovo su najlepši trenuci u životu, definitivno. Kada imam taj blagoslov da sport koji toliko volim, kojim se bavim čitav svoj život, u kojem sam uspeo da dostignem stvarno velike uspehe, na kojima sam jako zahvalan, najzahvalniji sam i najponosniji na tome što kada to ostvarim mogu da se vratim i da proslavim sa svima vama, sa našim narodom. Hvala vam najlepše.